Dragan Bjelica, dobar dan. Dobar dan. Da vidim ovu modricu gore. Nije strašno, ne znam gde je, levo ili desno, ovdje. Da. Si boksovao tamo u Kini ili si igrao basket? Udario me pravio ovaj Brazilac glavom u jagodišnu kost, ali to su ovaj baš česte povrede na ovom sportu. Da. Sudari glavama, lakat, rame, nije to ništa strašno. Da, to pokazuje koliko je teško to igrati. Juče ste se vratili, reče mi Johnny, sinoć, putovali ste 30 sati. Jeste, pa težak put, ali to je deo tog sporta. Ove najbolje svetske ekipe su stalno na putevima. Teško im je da uklopi trening i stalno su To su letovi po 6-7 sati, 10 presedanja i mora da se, nema tu puno kukanja, moraš da se prilagodiš tome i da kako je drugima, tako i tebi. Evo sad smo imali sreće, jer smo, treba, jer smo povezali dva turnira, odmah u ponedeljak uveče posle Abu Dhabija smo otišli, to smo već pričali o tome za Kinu. Imali smo taj period 3-4 dana da se adaptiramo i na vremensku zonu i na uslove. Recimo Brazilci koji su bili s nama u grupi ovamo nisu verovatno imali tu sreću pa su morali da putuju jedno ko zna koliko do Kine i odigraju s nama kvalifikacije i nisu dobro prošli. I tačno se vide umor kod njih, iako su jedna preozbiljna ekipa. Dok ti ja razgovaramo gore iznade, ja ću joj pokažem, je moj tekst Pirot 3x3 osvaja azijski kontinent i tako dalje. I naravno na grudima Challenger Pirot. To osjećanje da predstavljate nekoga, to osjećanje da u dalekoj zemlji se govori o Pirotu i pominje Pirot, je za nas Piroćance bila zaista emocija. Vi ste to doživjeli na poseban način, jer je sve to bilo vezano. Vaša ljubav, htenje, borba, na kraju krajeva Srbija i Pirot, i još jednom ste časno proneli, da tako kažem, to naše ime. Ja kad sam prvi put počeo da igram ovaj sport i prvi put se pojavio na svetskom nivou, tad sam nosio ime Beograd, odnosno Olimp pre toga, to je jedan deo mali u Beogradu, a posle toga Beograd, i ja sam bio ponosan, a sad sam, kao što znate, izuzetno mi je drago i ponosan sam što mi se sad, što sam ajem, u neku ruku lider ekipe koje nosi ime vašeg grada. Pre svega rekao sam vam zbog i ljudi koje sam upoznao i grad mi se svideo, a i normalno moje saigrače vezujem za upravo taj tim i to ime. No, izuzetno mi je drago, počeo sam da vam odgovaram na pitanje. Namerno sam pomenuo da sam ja bio već deo toga, tog nekog svetskog vrha u basketu. Međutim, takva su pravila igre, mnogi su iz ekipe odlazili, samim tim nosili bodove, ja sam pokušao iznova, iznova i više nisam imao snage. Opet smo o tome razgovarali kad me Rašić pozvao u ekipu Pirot. Bio sam presrećan, pre svega jer mi on, tad mi je bio poznanik, rival, a postao mi je strašan prijatelj i bio sam presrećan da budem deo, pre svega sam ja vaskrsao, po znacima navoda, i u basket svetu sa njim, a postao i zbog ljudi koji sam upoznao i koji su to podržavali. Sad vam kažem da sam novu mladost doživeo u ovoj ekipi i zbog sebe, zato što sam igrački opet na visokom nivou, igram protiv najboljih, dokazujem se,
a i zbog mojih drugara kojima sam zajedno sa Rašićem pokazao put do tog svetskog vrha. E sada, taj put, ljudi ne znam da li uopšte shvataju koliko je težak i koliko je, koja muka sve treba da se, koja muka dovesti taj, što vi kažete, natpis na grudima, Pirot, na svetski nivo.